Danas je Liam i meni bio rođendan. Ines nas je odvezla u shopping da si kupimo što god poželimo. Bacila nam je karticu, tko prvi stigne po nju, kupuje prvi. Liam je prvo kupio ovu barbiku. Nakon toga sam ja sebi kupio skupi Rolex, ali baš skupi. Liam je dobio PlayStation, a na kraju sam si ja kupio stvar koju nećete moći vjerovati. Danas dajem Filipu i Liamu svoju karticu da se kupe što god požele, ali oni to još ne znaju. Kao što znate, a sigurno znate, jer ste vi naši vrijedni fanovi i uvijek bacite taj like i subscribe, jel tako? Jel tako? Jučer je Filipu bio 30. rođendan i samo sam mu ga čestitala, nisam mu ništa kupila. Sretan rođendan. Sretan ti rođendan. I šta si mi kupila? Pa ništa, imaš mene. Nisi još kupila. Nažalost, bio je poprilično razočaran, a pošto su oni samo jedan dan razlike, danas je Liam u rođendan. On je imao malo bolje buđenje, ali isto nije dobio ništa. Sretan rođendan. Sretan te dan. Našao. Možeš prvati tortu? Zapravo je. Mama, ja si mi nešto kupila. Pa nisam ti kupila ništa, ljubavi. To nije pošteno. Leći, uče i meni bio rođan, nije ni meni ništa kupila. Koliko sad imaš godina, Lićo? 7. Bravo, legenda moja, daj 5. Filip je trenutno na treningu, ali ja u školi, sada idem po njih da ih iznenadim i vodim u shopping da si kupe sve što god požele. I apsolutno nemaju limita. Nadam se da ću ih uspjeti iznenaditi, sada idem po njih, idemo vidjeti njihove reakcije. Evo ga školarca. Imam jedno iznenađenje za vas dvojicu. Žao mi vas je, bili ste jučer jako tužni i današnju vam nisam niš kupila, zato vas vodim u trgovinu da kupite šta god poželite. Yeah! Možete kupiti sve što poželite. Nemate limita. Yeah! PlayStation. Koga? PlayStation. Ja ću neki Rolex onda zlatni. Znači uvijek mi želja bila da imam Rolex Mislim zlatni. Mislim da ću požalit za ovu ideju. A šta ti snimaš? Da, pa pogledam. A kakav modela? Kad sam ja bila, tebi nešto nisam kupila. To mi je bilo čudno jučer, ja se probudim, nisi kupila. I mi danas jutro čestitamo Liamu rođendan. Gdje je poklon, kaže ona, pa ne, poklon, a gleda mi ne vjerujem. Ali dobro, iskupit će se. Evo, došli smo u trgovački centar, dobili smo karticu. Idemo sad kupiti šta god želimo i nemamo limita. Repet, ja idem prvi, ekipa, zato što sam ja... Ja idem prvi. Ja! Ja sam stariji. Neću onda, ja idem prvi. Dajte mi tu karticu, sad karticu bacam dolje, a vas dvojica koji prvi stigne po nju, prvi kupuje. Pa pa! Ajmo! Dičo! Dobro, Lićo! U kontra smjeru! Bravo, Liam! Daj pet, pošteno. Di sad prvo idemo? Dođi! Aj bok, Fićo! Pa idemo na cica. Aha, eto Tina! Ti nisi da ve ništa! Sad je moj red, ja biram da idemo prvo u McDonald's zato što sam gladan. Nisam ništa jeo danas, tako da... Sljedeća postaje McDonald's. Cilj nam je da izmuzemo što više para od Ines, tako da ja i ti zajedno danas igramo, nismo ja protiv dvog. Hoćemo ići u KFC ili u McDonald's? KFC, može, ajmo. Oj ne, u McDonald's. Ljudi, sad ćemo otvojiti ovu igračku koju sam bio kupio. Što ti ja pomogne? Sad mi je ovo tato otvojio. No i ovo je bilo unutra. Ekipa, ovo mi je najgori dan, jako sam sretan. Šta je li ja? To se može
sve pogubit. Imaju dva polja za ledom. Evo ga, inače ljudi, najbolja trgovina za suplemente. Ko diže tengove da ima bicu veliku. Poleo Sport, naći suplementi i kada. Pa nismo mi ovdje vremenski ograničeni, možda... Kupe meni dokter, evo, tata. Splinter. Čekaj. Ovo je kabel. Da bi ovo. Piću, to su ti oni spinneri. Neću to. Ovo ću. Pa i ovo. Manjka. Ovdje ima se. Gle, slagalice Manjka. Neću. Neću, ima nešto u njemu, pa godežeš i ima to nešto u njemu. Co ti rezao igračko, jesi normalan? Vidio sam na YouTube. Šta je ovo? Liam, našao sam nešto za tebe, Liam. Vidi! Vidi! Neću to! Zašto? Pa baš je predivno. Neću to, je za culice! A vidi ovo, ova pleše. Kuš, ova pleše, gledaj kak' je. Neću za culice! Aj, to je za dobru. Što neću! Gledaj šta pod Harry Pottera. 25 eura štape, sti normalno. To ti uberem u granu u dvorištu. Ja da sam na tvojom mjestu, ja bi uzeo ovaj spinner i zavrtiš ga i onak ti žžžž po laminatu. Šta je to? Spinner bi ja, brate, na tvojom mjestu. Ja ti kažem, to ti je bez... Ne može. Na kojem samo doću ovo? Oj, ne. Ovaj ću spinner uzeti pa ću ga svuda po sobi šamalat. I uzet ću jedan da bacu. Mami ga spiska i 40 eura. Evo gledaj, sad sam ja na redu i sad bih volio da kupim neki sat, sad ćemo vidjeti tu šta ima pa ćemo se odlučiti. Ima neki Rolex možda, zlatni. Nema. E, taj da, taman. Evo ga ljudi, zlatni Rolex je tu. Sjedim u kožnoj fotelji, kupio sam zlatni Rolex i boli me briga, tako da minus još 500 eura. Sad je na redu, ko? Ja! Ajmo. Da ćemo kupiti najbolji PlayStation. Platili smo PlayStation ovdje, ali moramo ga ići podići na skladište, zato ga nemaju trenutno tu na stanju. Da si svako može kupiti po dvije stvari. Ajme, 10 klekova. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. PlayStation. Pejka. Da mi još mama treba kupit GTA 5. Sloni se. Da je ovo podupati mama. Evo Ines nam je platila masažu, ali bolje da je platila neke maserke da nas izmasira. Je li tako, Ličo? Sad sam ja na redu, a sljedeće što ću kupiti je ovaj ovdje prekrasan Suzuki 800 kubika. Kao što vidite, ide mi u sat, tako da mi je to brutalno. Cijena mu je 12.400 eura. E, ali ja toliki limit na kartici nemam. To me ne zanima, sve kada imaš limit? Da, ali moram u banku da mi odobre. Ne zanima me to, spremam se ljudi, šanim se, ne možemo, nemamo toliki budžet, ali kupit ćemo ga jednog dana. Meni može Big Mac i veliki pomeš, šta šti? Hoću sad s bombonima. Mislim, dok smo i dosta iskoristili, danas sad idemo doma. Sad će probat onaj grill koji sam bio kupio. I upalit ćemo PlayStation, još mora, šta još mama mora kupit? Ništa. Igrice. Tako je, onda ćemo kad dođemo doma zajedno isprobavamo PlayStation. I evo ga gang, kupili smo GTA, čekamo da se instalira, vjerojatno ćemo tek sutra moći igrati jer je sad 100 GB tema kasno je. Potrošili smo i na cijelu plaću, kupila me svašta, hvala joj. Ljudi, ono lajkajte i subscribe-ate jer ću vas udariti ovom stolicom u glavu.